Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite emisiju Intervju u produkciji Balkan Info. Moje ime je Ognjen Radosavljević. Naš današnji gost je čuveni glumac, veliki Slobodan Boda Ninković. Dobrodošli u Balkan Info. Bolje vas našao. Odmah na početku jedno interesantno pitanje. Obično poznate ličnosti pišu autobiografije. Da. A o vama je pisana biografija. Da. Pa jeste, to mislim nije moja ideja, moj višedecenijski drugar Jovica Tišma, sa kojim radim zaista još negde od 73. četvrte godine, prvo smo bili u amaterskom pozorištu, pa kasnije smo bili osnivači benda, pseudopunk cirkus grupe Ops, sa kojim smo čak i ove 79. pobedili na Zaječarskoj gitarijadi. On je uz pomoć Srđana Manojlovića, koji je izdavač, došao na ideju da se napravi knjiga. To je, Srki je bio više inicijator te ideje. I dosta se dogovorili, pa onda rešili kao mene da pitaju, pa me pitali, ja kažem, dobro, redu, rekao, ste vi rešili to ranije, malo da me pakujete ili nešto. Ne, ne. I dobro, mislim, Joci, ja se stvarno znamo, eto, to preko 40 godina. On zna veći broj svih tih doživlja i događaja koji jesu u knjizi, ali smo ipak mi, boga mi, neki godinu dana, naravno u razbacima, sedeli i podsjećali se nekih stvari, neke za koje on nije znao, koje su vezane za moj profesionalni život, beležio i eto tako spakovao. Slatko je. Ja moram priznam, ja sam pročitao knjigu mnogo kasnije, posle izraženja, jer malo mi onako čitam ono što znam, rekao, ajde, ali je lepo, je spakovao, nije opterećujuća, onako pitka knjiga, pa sad naravno, kome je interesantno, jeste, kome nije, šta ćemo. E sad, naslov knjige je Slušaj, sine, ove velike reči. Jeste. Šta to predstavlja, ko je to vama rekao? Pa to je vezano za bend Pseudopunk Cirkus. Sva ta manja mesta, iako je Smederevo vrlo blizu, ja sam inače rođen u Smederevu, završio gimnaziju, Jovica još uvek živi u Smederevu, ceo bend je iz Smedereva. Sva ta manja mesta su u tom periodu, 70. godina, imala neki svoj šarm. I svako mesto je imao nekog određenog čoveka koji je važio za nekoga ko može da, kako se moderno kaže, brendira mesto. U Smederevu je bilo dosta toga, bilo je dosta duhovitosti, bilo je dosta različitih ljudi koji su na pravi način ocrtavali duh tog grada, a on je zaista postojao. Ja moram da iskoristim priliku još jedan put da pomenem, nažalost, pokojnog Branka Čubrilovića, koji je idejni tvorac i to amaterskog pozorišta OPS, omladinskog pozorišnog studija, a iz tog pozorišta je proizašla i grupa koju smo i kasnije napravili. A jedan od tih brendova je bio Ljubiša Robi, mi smo ga zvali Robi jer je bio u zatvoru sve, ali to je mangup, da vi mlađi, mislim, teško možete da zamislite, to se bitno razlikuje od takozvanih današnjih mangupa. To su bili ljudi koji su imali reč, imali čast, bavili su se nekim stvarima koje nisu dozvoljene, odnosno nisu društveno prihvatljive, ali su sve to radili na jedan način koji je danas, može slobodno se kaže, bajkovit. U svakom slučaju, taj čovek koji je inače bio vrlo inteligentan, obožavao džez, bluz, sve. Inače, jedna od karakteristika je da je bio, strašno mu je bilo žao što nikako nije mogo da vidi druga Tita uživo. Tito je dolazio tri puta u Smederevo, a nije ga vidio zato što je uvek pre njegov dolazak sve te sumnjive su pakovali da ne bi bilo problema. To je bila jedna od njegovih neispunjenih želja, a s njim smo razgovarali jedne noći onako dugo, pričali o svemu, on je nama pričao o bluzu,
o svemu i onda je rekao baš tu rečenicu. Slušaj, sine, ove velike reči, svi smo mi gosti ove planete. I to je nama ostalo onako, tad smo mi bili mnogo mlađi, nismo mi tome predavali toliki značaj, ali nam je zazvučalo zanimljivo i to je bila nekakva ideja za bluz koji smo kasnije napravili, koji se zove Blues Goose. Priča o crncima i belcima. Inače, eto, neka bude i ekskluzivno, posle 40 godina od rasturanja grupe, ja sam se sa svojim prijateljima, nažalost nisu svi živi, ali smo okupili band ponovo, radimo i već smo napravili 6 snimaka u studiju. I probat ćemo da negde do leta, kad pada 40 godina od oprošenog koncerta, i objavimo taj muzički materijal i možda krenemo čisto nama za dušu da se bavimo ponovo muzikom, jer meni je muzika inače ishodište, ja sam preko muzike ušao u ovaj posao kojim se danas bavim, a prosto je došlo vreme da mogu sebi da omogućim, recimo svake subote odlazim u Smederevu na probu, okupljamo se lepo, probamo stvari, pakujemo, radimo aranžmane, snimamo i u stvari uživamo u tome. To je ono što je osnovna svrha. Daleko od toga da imamo namjeru da pravimo neke karijere sad u ovim godinama, ali bi prosto voleo da to lepo studijski zabeležimo, neka stoji. Pa ko bude čuo, čuće, ko ne, nama je lepo, mi se lepo družimo. Imali smo i nekoliko već nastupa na ovim promocijama knjiga. Svirali smo po 5-6 stvari, ali eto kažem, potrudit ćemo se da do leta završimo kompletan materijal, dobit ćete ga. O, hvala puno, nadamo se da će biti nekog nastupa za sve zainteresovane. Biće sigurno. Tako da je to, eto, to je priča o tome, slušaj, sine, ove velike reči, i oci se učinilo zanimljivo da to stavi kao naslov za knjigu. A tu se onda postavlja pitanje, u to vreme šta je ta ulična škola sve mogla da nauči jednog mladog momka, a šta danas? Danas može, eto, droga, ne znam, kriminal, a u to vreme to ipak saista bila škola, kada kažemo škola. Kako ne, pa ja moram priznam, za ovaj moj posao je užasno bitno životno iskustvo i sve to kad tad dođe na upotrebnu mogućnost i vrednost, jer ako niste nešto iskusili, ako niste nešto proživeli, teško da to može da se smisli, ali prosto je to bogatstvo neko životno koje unosite u ovaj posao vrlo značajno i za kvalitetno bavljenje. A sad, glumci često kažu da postoje ljudi koji tako im dobro nešto ispričaju, kao da su oni to preživeli i onda oni to mogu da odglume, kao da se njima desilo. Pa dobro, sve individualno, zaista, svako od nas, od mojih kolega koji se bavi ovim poslom, ima svoj neki pristup tome. Ja moram priznam da, recimo, spadam u glumce koji vrlo retko uče tekst na pamet, kod kuće. Dok je, recimo, fantastični, legendarni Đuza Stojiljković, moj dragi, nažalost, takođe pokojni kolega, na prvu čitajuću probu dolazio sa kompletnim znanjem teksta. I onda je on to kasnije raspoređivao. Svako ima svoju tehniku. Ja prosto na tim mizanserskim probama, kad radimo, recimo, predstavu ili kad snimam, kad radimo raspored scenosleda ili uopšte kretnji u toku scene, ja vezujem za određene radnje tekst i za sad, da kucam u drvo, nemam problema, lako usvajam. E sad, postoji i ta tehnika oslobađanja ovog glavnog centra. Kad se završi stvar, za pozorište to ne važi, naravno, ali za snimanje, kad se završi stvar, to se briše, da bi... Još uvek nemam toliku memorijsku karticu da bi mogao staviti sve ovo što sam izgovorio do sad. A koliko je važna i improvizacija? Koliko je, recimo, među vašim kolegama neko ko najviše ume da ubaci neki svoj pečat da da? Pa,
To zavisi pre svega od reditelja. Ako reditelj ume da oseti, da prepozna, uvek je najbolje da glumac da tu neku finalnu verziju, da propusti taj tekst kroz sebe i da ga na njemu najprirodniji način saopšti. Onda to, onda je to naj, kako bi rekao, najživlje, najaktivnije i ima nekih reditelja koji insistiraju na nekim šturima, ali u toku igre, posebno u pozorištu, pozorišni život predstave kad traje, mi naravno da bi i sebi osvežili i da bi, pošto se neki igriju i po 200-300 puta, ubacio mi razne stvarčice. Lepa je improvizacija, ali improvizacija ne sme nikako da iskoči iz one osnovne ideje, odnosno iz okvira ove predstave ili iz okvira ove scene. Sama improvizacija za sebe trenutno može da bude duhovita, ali ne znači ništa. Ali ako je lepo uklopnja na dobru osnovu, na sadržaj, onda je ona prava stvar. Ima dosta kolega. Ja mnogo volim to da radim. Mm-hmm. Stvarno i ovaj... Naravno, zaista, vodeći računa da ne narušavam onu osnovnu strukturu, tako da tad je i zabavnije i lepše se, zavisi naravno i od teme o kojoj se radi. U knjizi o kojoj smo krenuli da pričamo, boga mi, mala igra reči, jedna prava filmska priča je vezana i za neke stvari pre nego što ste počeli time se baviti. Evo, na primjer, ako biste ispričali našim gledalcima za sportsko klađenje u najranijim danima... A, da. Pa dobro, nisam ja u tom trenutku bio svestan toga, ali moj pokojni otac je, u to vreme je bila popularna italijanska liga, posebno se igra na tiketima, bilo je od 12 i 10 parova. Ja sam bio klinac, to je znači neka, imao sam recimo 5 ili 6 godina. I dok sam se nešto igrao, otac me pitao ko će pobedi, Udineze ili ne, kao Udineze. Ja sam mu, onako, kroz tu šaljivu igru rekao te stvari, on je upisao sve moje tipove koje sam rekao i te večeri čovjek umalo nije dobio srčku. Pošto smo imali 11, od 12 mogućih, bilo je 11 pogodaka. To je vreme kad smo mi, još nije bilo televizora po kućama, tek su počeli, kad se nije imao telefon u kući, pa smo onda išli do pošte, pa je on zvao i su rekli da, u redu je, smirite se, dođite. Onda smo otišli svi porodično, ja, moj brat Ljuba Ninković, majka i otac u Beograd, otišli, sve uzeli. Boga mi, to je bila suma, ajde sad ću da... lupim, ja mislim da je nekde oko 316.000 dinara. U to vreme smo mi za te pare kupili kompletan nov nameštaj, išli 3 nedelje na letovanje u Opatiju. Moj brat je, mislim, to može tako se predstavi, naravno da nije to istina, ali i zahvaljujući tome je dobio harmoniku. On je kukao ispred izloga harmonika, upisao muzičku školu i kasnije se opredelio potpuno za muziku i dan danas živi od nje i za nju pre svega. Tako da je, eto, to neko moje nagađanje i možda predviđanje, eto, u neku ruku i odredilo neku njegovu životnu smernicu. A ja nisam mnogo, meni je bio sam vrlo zadovoljan što sam dobio neke nove stvarčice i što sam išao 3 nedelje na more. To je tako čak bilo normalno. A kako su ukućani to doživeli? Pa, da ste i uopšte razumeli u tom trenutku? Pa ne, ja vidim da su svi zadovoljni, da su srećni. Dobro, to je lepo. Kasnije sam ja tek shvatio šta to znači. A kako je izgledalo to neko vaše odrastanje u Smederevu? Rekli ste mi o duhu tog grada. Da li da. Se taj duh danas gubi? Ne samo u Smederevu, nego i u drugim nekim apsolutno, manjim centrima. Apsolutno, to ste pravi, potpuno, nažalost. Šta je posljedica, odnosno šta je uzrok tome, ja nisam baš najsigurniji, mada moram priznam, evo i sad kad odem, nažalost, i otac i majka su pokojni, i taj stan koji smo imali, Ljuban i ja, mi smo prosto iz tehničkog razloga nismo htjeli da ga ostavljamo, jer je neka vrsta obaveze. Sada stoji prazan tu, a da ga iznajmljamo, to nije onako, tako da smo ga prodali, međutim, na svu sreću, moja supruga
je takođe iz Smedereva, njen otac je živ i onda imamo gde da odemo, on ima čak plac gore u Petrijevu, tako da više odem u Petrijevu, ali kad dođem u Smedereva, osim ovih ljudi sa kojima sam na probi, jedno, dvoje, troje ljudi, bitno se izmenila ove strukture. Tako da ja mislim da su te migracije poprilično doprinile i drugačije vreme. Mislim, ova brzina u kojoj mi danas, ne znam zašto, trošimo svoj život praktično, najviše u tranzitu, u nekom stresnom jurenju za nečim za šta mislimo da nam je bitno, da će nam omogućiti lepši, lagodni život, tad se to radilo mnogo mirnije, mnogo više je bilo vremena za porodicu, što mislim da je vrlo bitno, znao se red. Ja znam, kad dođem iz škole, bilo mi je bitno samo da nažvrljam, idem napolje. Klinci danas ne idu napolje uopšte. Kompletna moja aktivnost, ne moja, nego sve djece u to vreme, je bila orijentisana ka izlasku, naravno ka osmišljavanju raznih igara, jer mi nismo imali mnogo ponuđenog, danas je ponuda ogromna, i ja mislim da je to glavna stvar zašto su deca i mladi mnogo pasivniji, mnogo manje imaju potrebe da što je žalosno, da osmišljavaju svoj život, da izmišljaju neke, mi smo izmišljali ono, od dva štapa svašta. Trudili se, zamišljali, krpili, pa ja sam neku svoju prvu gitaru, mislim, svoju gitaru, ja sam mislim da to gitara, nisam ni znao da sviram, ali sam vidio, pošto moj brat je 6 godina stariji od mene i već sam vidio da je on počeo, imao je neke svoje prve bendove, pa sam ja htio gitaru, vidio sam. Zadnja ploča od onog starog radija, ona siva, onako izbušena, to, pa se daska ukuca fino ovde i onda najlon se navuče i to nije imalo nikakav ton, ali nije bitno, to je izgledalo fantastično. Razne stvari smo, zaista, ono što je još onako prednost Smedreva, to je ta velika tvrđava. Koja je nama tada izgledala, i danas ona izgleda i ona nosi stvarno onako monumentalna i sva, ima mnoge prednosti koje se nažalost, ne znam iz kog razloga, kad kažem koriste u onom najboljem smislu, mogu da budu prostor za razna kulturna događanja, za sve i svašta, svodi se neki put na neki vašar i to je to, nažalost. Ali nije važno, mi smo tada jurili, ne znam koliko je poznat sad podatak, znate verovatno da je 5. juna 1941. bila velika eksplozija u Smederevu, gde je tvrđava koja je do tada 550 godina kamen nije falio, prilično ruinirana, onako trećina je onako baš oštećena i to je bilo 5. juna 1941. Sumnja se da je bila diverzija i sumnja se na da je idejni tvorac toga i možda čak i izvođač bio Mustafa Golubić, koji je sad vrlo aktualan zbog serije Senke nad Balkanom. Nemci su u tvrđavu dovlačili dole i iz Grčke sve municiju raznu tu, pošto je tvrđava pored Dunava. Tu su skladištili, pa su onda prebacivali na brodove i vozili na dalju preradu. I to je takva eksplozija bila da je u trenutku poginulo skoro 2700 ljudi. Pola grada je bilo srušeno, apsolutno Smedereva. I Nemci su to sanirali do, to je bilo 5. juna, znači do zime su ljudi već imali gde mogu da žive i šta. Ali, kažem, bili su ostaci, mi smo to zvali šištavci, munici od toga svega, pa smo, naravno, mnoge stvari su bile opasne, nismo znali, ali su one bile zanimljive. Postoje razni ovi prolazi za koje ekspert, moj prijatelj Zoki Nikolić, ja sam s njim išao na ture ovde po Beogradu, ali bilo bi dobro da može
čak se priča da postoji kanal ispod Dunava do Ade od tvrđave koji je bio spreman za eventualno bekstvo u slučaju osvajanja tvrđave, sve, ali razne su ima tamo, taj mali grad. Tako da smo mi te stvari radili sve razvijajući, maštajući, iako mnoge stvari nisu bile ove tako savršene, nama su izgledale fenomenalne i odlično po ovu zigru. To je ono što danas fali, zaista. A, pa naravno. To i mi mlađi znamo, zato što smo ceo život proveli igrajući igrice, ove trenutne generacije, Instagram, i recite nam, na primjer, kako vi gledate na te društvene mreže, na internet? Kako ja to gledam tako što ih nemam. Ja ih nemam uopšte. Ja koristim jedino Viber za ovaj, tu komunikaciju neku van ove normalne. Pa ne, mislim, daleko od toga da ja mislim da to ne valja uopšte. To može da bude vrlo korisno ako čovjek zaista koristi sve te tehnološke mogućnosti da njemu služe. Ali bojim se da se stvar okrenula, pa sad ljudi služe svim tim stvarima, odnosno postaju zavisni. I to sve više. I to... Kod mene u kući to još nije tako. Mislim, moja supruga ima neke, nešto voli da slika i sve stavlja, ali nije u toj meri to ništa strašno. Obe ćerke koriste društvene mreže onako, ali ništa preko mere. Tako da, eto, s te strane sam ja zadovoljan. Kažem, ako... Pošto je brzina odlična prednost kad hoćete nešto saznate i sve, pa onda možete da... Ali ako vam to služi da u stvari živite tuđi život, to je ono što je najveći problem danas. Što smo potpuno izgubili interesovanje za sebe i svoje najbliže, ono pravo, a više se bavimo životima drugih. Sad, da li je to zbog toga da bi nama bilo lakše da kažemo, aha, vidi, njima se događaju te stvari, ili da možda maštamo i kažemo, kad bi ja mogao kao, to bez ikakvog efekta, jer mnogo je bolje da se proba da se urodi nešto malo za sebe i da to doživiš, nego da ta virtuelnost je, ja mislim, tek da pokaže te negativne efekte ako ne budemo našli neku meru. Mera u životu, u principu, je mera najvažnija stvar. Sve može se koristi, moj trenutni fizički izgled govori da ja jedino ne poštujem meru u jelu, ali dobro, mera, sad ću ubrzo ponovo da vratim, ja dva put godišnje menjam... Sad pred leto. Da, menjam to, vrlo kontrolisano, mogu, ali inače zaista meram. Sve može da se jede, naravno, sa merom, može i da se pije sa merom, sve može da se radi sa merom, preko mere. Imate jednu tu interesantnu teoriju za zdravlje, to ću vas posle pitati, ali prvo bih vas pitao, da li vam se čini da ljudi tako postaju depresivni i nesrećni, jer misle da su svi na tim društvenim mrežama mnogo srećni od njih i da žive mnogo bolji život? Pa ja mislim da smo svakodnevno svedoci toga. To je sigurno, pa to je zato što mi smo bića kojima je Bog podario jedan organ koji se zove mozak, a on treba da služi za korišćenje, a mi ga potpuno sve više blokiramo koristeći neke takozvane pametne stvari. I na taj način potpuno onemogućavamo razvoj svih mogućnosti koje nam je Bog dao i talenata, nažalost. S druge strane, nametnuto da je uspeh najvažnija stvar u životu i da je novac najvažnija stvar u životu i da to može vrlo brzo da se uradi, što je nemoguće. Mislim, ne postoji šansa da vi brzo steknete. Prvo je pitanje koliko je uopšte novac sreća. To je sredstvo koje treba da vam omogući da živite lakše, lagodnije, lepše, sve u redu, ali ako je novac vrha vašeg celog delovanja i svega, ja na to nemam komentar i mislim da to nije tačno. Sad moguće je da ja grešim, to je moje mišljenje.
Mislim smo i suviše lako ušli u tu jednu trku. To nije stvar i to nije samo naš problem, to je svetski trend, to je više nego očigledno. Ali mi koji se inače hvalimo da smo karakteristični i da se razlikujemo od svih, trebalo bi eto bar tu našu karakteristiku pokažemo tako što ćemo naći neku meru prema svemu tome što nam dolazi i ima upliv u naše živote. A primetio sam, pripremajući se za ovaj intervju, da kada god vas pitaju koja je vaša omiljena uloga, koji je vaš najveći uspeh u poslu, vi uvek kažete da je vaš najveći uspeh pre svega porodica. To je apsolutno. Mislim, ja svoj posao obožavam i zato se bavim s njim. Čak, ajde, izbjegam da kažem da je to posao, jeste posao, jer ja dobijam za uzvrat, eto, neki novac, nešto, i ja tako omogućavam sebi i svojoj porodici da možemo da živimo. Mi smo zadovoljni, kako bih rekao. Nemamo jahte, nemamo ne znam šta ovo ono, ali možemo lepo da živimo, možemo da odemo na godišnji odmor, možemo ovo, eto to, i ja mislim da je to za jedan normalan, pristojan život sasvim dovoljno. Nemam nikakvu, možda kao mlađi sam to, ajde, ja da nemam, ali sad mi je zaista potpuno jasno da opet se vraćam na tu meru. Ono što, pa čak i kad zafali, ja sveća kad sam bio klinac, daleko, iako se svi hvali da je bilo, jeste vreme bilo drugačije i živjelo se opuštenije, ali se imalo mnogo manje i svi su, i velika većina ljudi je bila veoma zadovoljna. Jer se znalo, jede se meso, recimo, četvrtkom i nedeljom, ne ozbiljno, što je mnogo zdravije. Mi sad jedemo, ako nema mesa, šta je ovo, ne, potpuno bez veze. Jer, znalo se, ne zbog vere, nego se znalo da je, jer je zdravo da se posti sredom i petkom, da se čovjek malo očisti, da ovo ono, znalo se kad se kupa, mislim, izgleda smešno, ali zaista, kad se kupa, kad se čisto oblači, lepo se ovu za iglu, znači sve, imali smo tri stvari koje smo vrtele, one su uvijek bile čiste, su uvek bile sređene i sve, i to je bilo dovoljno i ništa nam nije falilo. Sad imate ljudi pune kuće stvarima koje, ako ubukuju jedan put, dva put, pa onda to bace, da bar daju nekom, da spakuju, pa kažu, evo, dobro, ajde. Sad je to neko zatrpavanje, ja mislim, mi osjećamo da nam nešto fali. Ali ne možemo tačno da definišemo šta, pa onda mislimo da ćemo time što ćemo nešto da kupimo, da nabavimo sve, da pojedemo više, da kažemo, dobro, evo, ja sam to uradio, ja sam potpuno srećan. Nije to uopšte način da se dođe do sreće, ali po meni, zaista čovek pre svega mora da bude vrlo svestan sebe, svojih mogućnosti, i da u skladu sa tim svojim mogućnostima planira dalje. Ja mogu da poželim da letim gore, mislim, to je tema koju ne bi otvorao, pošto i preko vaše kanale, a i preko drugih kanala, sam počeo da izražavam sumnju u mnoga učenja kojima smo bili izloženi, ali, kažem, mogu da poželim bilo šta, ali je čovjek mora realno, ako je racionalan, da kaže, čekaj, ovo mogu polako. Ne treba se lišavati želja, maštanje i svega, da, ali onda, ono što je najvažnije, čovjek mora da uradi nešto da bi stigao do realizacije, a ne da mašta u mesto i da čeka kad će to se desi. A bojim se da smo mi prilično dugo već u tom stanju da čekamo kad će neko da dođe da reši naše probleme. Šta mi sad tu nešto, nikako neko da dođe da reši problem, a u stvari svako mora da rešava svoje probleme sam. I ako imate stabilnu porodicu, ako je to, to je odlična baza da možete slobodno da kažete da ste zadovoljni, pa ako je zdravlje, služi vašu porodicu i vas,
vi ste onda još zadovoljniji, jer vam to omogućava da počnete da, da probate da realizujete neke svoje ideje, pa gde uspete odlično, gde ne uspete dobro, pa i to je sastavni deo života, to nije ništa strašno. Ali u svakom slučaju to bitno, mi smo to potpuno zanemarili i mi mislimo da možemo nekom prečicom da dođemo do, do rešenja svih svetskih problema iz ovog džabe. Da li mi uopšte i moramo da rešavamo sve svetske probleme? To, ili da, da ne pričam što smo mi sebi dali ulogu najbitnijeg naroda na svetu i svi nas mrze i to sve rade zbog nas. Da, ili smo mi možda ipak nešto malo se čudnije ponašamo pa izazivamo sve stvari koje nam se događaju. Ne kažem da smo mi isključivo krivci, to nisam. A ovo što ste mi sad spomenuli nije samo recept za sreću, već ujedno i za zdravlje. Dakle, kada je čovek, jer u današnjem društvu izgleda najveći problem taj stres koji utiče na svakog pojedinca. Normalno, normalno. Jeste, jeste. Ja ne mogu da kažem da sam ja to, opet moram da budem zahvalan nekoj svojoj prirodi. Ali ja svemu prilazim, kako bih rekao, posebno poslednjih 20 godina. A svemu prilazim, ja mislim, realno i normalno i teško da bilo šta može da me iznenadi. Onda nemam potrebe da se preterano nerviram. Ima situacija, glupost me užasno nervira, a glupost koja sebi daje za pravo da sebe glorifikuje i sebe proglašava vrhunskim, ne znam, ne mogu čak ni da kažem, niti važno, to me ne dira, ali i to sam počeo da posmatram relaksirano, jer prosto stvari na koje ja lično ne mogu da utičem, nema razloga da se trošim, potpuno. I u poslu ovom sumom, mnogi mi kažu, ti to, pa lako ti, pa lako zato što nemam neke velike pretenzije. Kažem, priroda je u pitanju, vjerojatno neki moj karakter, tako to. Ja, koliko će to meni pomoći, dalje sa zdravljem, hvala Bogu da sam nemam problema, i koliko će to sve uticati, postoji okolnosti koje utiču i čovjek ne može da se odmrli baš od svega, tek tako, baš me briga. Ja se trudim da ne ulazim u neke konfliktne situacije, u neke čak i poslovi, sve za koje mi se čini da nemaju mnogo logike, nemaju razloga, mnogo za postojanje, iako one možda nude neku vrstu nadoknade finansijske. Ako nešto mi se nudi što mene ne zanima, što meni ne pričinjava neku radost ili ne vidim izazov u tome, možda bude plaćeno, kako hoćete, meni to baš i nije nešto zanimljivo. A ovo sve što nam pričate zvuči tako jednostavno. Opet kažu da je najteže biti zadovoljan samim sobom. Pa kako vam kažem, teško ja mogu nekome da savjetujem, zato što sam, to sam ja, mi smo svi različiti. I to je upravo to bogatstvo. To treba da radimo. Mene užasava ova... ja znam, evo sad opet se vraćam kad smo bili klinici, a jeste tako bilo. Tad je bio fazon da svako nađe svoj neki fazon kako će da izgleda. A sad kada izađete na ulicu, nažalost, ove divne, lepe devojke koje su počele sebe da, kako bih rekao, poništavaju tako što pokušavaju da liče na nekoga ko ne liči ni na šta. I ta uniformisanost, to da ako ne izgledaš tako, ti si bez veze, ako ne, to je vraćanje na masu, na jednu grupu koja nema neki svoj stav, koja nema sve, što bojim se i jeste cilj uopšte svetska
neki svetski trend da se smire ljudi, da ne razmišljaju baš previše, da im se da igračka koja će im privlačiti pažnju, da ne bi mnogo talasali. A ova druga, jedna mnogo manja grupa, onda radi i koristi te stvari. A kakva je razlika ne samo u pristupu poslu, već i generalno kada gledate između vas starijih kolega i mlađih kolega? Da li oni čim završe scenu odmah idu na internet, odmah su na telefonu? Pa ima toga, ima toga, ima toga. Ima i do duše retkih izuzetaka, ali to je opet, kako bih rekao, svako vreme, to je neumitno, ima svoj neki i način i sve, i nije čudo, mislim, njima je, oni su od rođenja sa tim, stvarno se vide sad klinci šta rade sa ovim stvarima, to je fascinantno. A niko ih nije učio nešto posebno, nego imaju, rode se, to je tako i ja nemam ništa protiv toga. I tu postoje veštine zaista koje samo ako se pravilno koriste, ako se ako nisu sama sebi svrha, odnosno zabava, odnosno nešto što vam troši vreme bez ikakvog efekta, onda je to... ceo ovaj naš posao sad, sve se ubrzava i sve u pozorištu, posebno ja, meni je to žao kad vidim malo je sve postalo relativno, malo sve nije ni važno, može ovaj, ne može ovaj, hoće ovaj, neće ovaj, malo se prilazi službenički, ako tu nema one zaista, kad kažem posvećenosti, to zvuči malo onako, možda i patetično i sve, ali ako nema one iskrenog pristupa tom poslu i želje, nikad ne postoji garancija da će rezultat biti fenomenalan. Ali taj sam čin stvaranje je užasno bitan i ako se tu stvari sklope, ako postoji dobra energija, dobra želja, onda ne može da izostane rezultat. A ovo kad se tehnički radi, ja dolazim na probu, pa kao, aha, dobro, ne mogu sutra doći, ja predstavljati, budu predstave, dese se, ali ne tako često. Da li vam se čini da jednostavno mlađe kolege, ne samo u glumi, već u bilo kom drugom poslu, negde moraju sebe da predstave kao proizvode, da prodaju sebe, da to gubi onu dušu? Pa jeste, ali ja mislim da to nisu oni smislili da mi to nametnuto. Mislim, to je pružilo kao mogućnost. Jeste, jeste. Pa ne znam što da kažem. Mislim, s jedne strane... ja vidim da ima primjera da se tu kao zarađuje, opet se vraćamo na to. Ako se bavite ovim poslom da biste bili poznati i eventualno imali para, mislim, može i to, ali meni to nije dovoljno. Ako vi nemate to ispunjenje, ako vi nemate to zadovoljstvo, dobro, svakom je to ostavljeno na mogućnost. Ne mogu da kažem da su svi, ali dobar deo jeste, mlađi, zaista. A da se vratimo na neke vaše početke, kako je to izgledalo? Kada ste vi uopšte dobili ideju da želite da postanete glumac? Mislim, ja o tome mnogo razmišljao. Ja i dan danas, recimo, obožavam sport, fudbal posebno, sve ovo. Ja sam, od malih nogu maštao da ću biti fudbaler. Koju poziciju biste voleli? Špic, to. Ili pozadi, ili sam bio levi bek, ali špic sam postao ono kasnije. I čak sam u trenutku i pomislio da bi ja možda mogao, pa sam otišao na jedan trening. Ne, nije mi se to dopalo mnogo. I onda sam odustao, što se bavio ovako za svoju dušu. A muzika me više vukla. I zaista, pored brata, brat i ja smo... spavali isti sobi kad smo bili klinici, on je slušao Radio Luksemburg i sve, ja sam slušao pored njega onako. I počeo da kraduckam gitaru, ja sam levoruk inače, a on svira, on je desnoruk i imao je svoju gitaru. I sad ja, da bi ikako probao da sviram, ja sam naučio u stvari da sviram sa kontrom okrenutim žicama. Mislim, za desnoruku, ali sam ja... naučio i dan danas tako koristim gitaru. Nisam se trudio uopšte da menjam žice, da nešto menjam.
potpuno mi je to u redu, za ovo što meni treba je dovoljno, tako da, ovaj, radili smo songove, taj neki moj prvi bend koji se zvao Kameni cvet, akustičarski u to vreme, to je bilo 74. Treba da radi neke songove za jednu predstavu u tom amaterskom pozorištu i bili smo na sceni nešto i taj moj, inače, kum, Branislav Čubrilović, koji je to režirao i osmišljavao, falili su neki ljudi zaista. I on kaže, aj kume, uđi kao stražar i kaže, stigao je kralj. Ja uđem onako zezajući se, počeo se smeju. Ja kažem nešto, vidim da je onako zanimljivo, stvarno. I tako sam krenuo. Odnos za ovu sledeću sam igrao u Mesarniču u Mandragoli i tad je to krenulo. Kad sam sa manjim većim problemima završio gimnaziju, jer sam imao ova druga posla, važnija, sa muzikom i glumom, trebalo nešto da upišem. I kumi predložaj, kaže, kumi, idi probaj na akademiji, ja odem. I stano me prime od 77. godine odmah. A koliko ste se za to pripremali sad obično? Pa ne, danas je to frka. To je i greška i, nažalost, ima ljudi koji to malo i zloupotrebljavaju, pa zbunjenu decu koja su u frci, ajde, ali šta ćete, to je tako. Ne znam, ja sam radio te monologe, jedan iz predstava koje smo mi radili, jednu pesmu, Divnu Momčila Nastasijevića Truba, radio neke improvizacije i bile su to neke improvizacije, ja sam radio i skidao te neke likove iz Smedereva, koji su onako neobični, male sve, i prime me stvarno. To je bila klasa gde je bila Mira Karanović, Mima Karadžić, Lepomir Ivković, Stela Ćetković, Tik Arsić, ovo. Međutim, ja sam posle, pa nepuno i dve nedelje otišao. Jer mi se učinilo, škola ko škola, ona ima svoje faze, ide se lepo od početka, polako se, a ja sam već, pošto sam igrao, šta sad je, rekao, šta rade, ono, šta treba, ja sad. I ja sam otišao. Posle nepuno dve nedelje, vratio se bendu, znači to je 78, 79, da, 77, 78, 79. Pobedimo na Gitaradi u Zaječaru, bili kostimirani onako, mi smo bili kao pseudopunk cirkus, zezali se. I tamo snimimo ploču kao pobednici. Međutim, četvorice iz benda, pošto nas bilo je šest muzičara i troje ovako. Četiri, oba gitarista, basista, evo je dobio poziv za vojsku. Tamo smo počeli kao da spremamo materijal, sve, odu u vojsku, posle 7 meseci, ja odem u vojsku, oni dođu, oni umeđu vremenu, ko se zaposlio, ko nije, ko se oženio, ko nije, ja dođem, vidim, stvar je mrtva. I onda sam jedno 2-3 godine onako tražio sebe na raznim mestima. Ako vam je samo da vas izvinite što sprekidam, ali ta gitarijada, ne možemo te tako pređemo. Dobro, dobro. Ko vam je bila konkurencija? Koga ste vi to pobedili tamo? Pa bilo je, Galija je pobedila godinu dana pre toga. Aha. A mi smo bili, to je bilo, bila je grupa Planteće nebo, to je bio kasnije pevač u, ne u Kerberu, nego... Bilo je opasni grupa. Bio je... tada su u vojsi u Zaječaru bili Pera Zec, reditelj, Kurtić iz grupe Drugi način, koja je bila strašna grupa. On još jedan, i onda kad su nas vidjeli sve, a ja bio u bokserskim gaćama, rukavicama, pevao sam, pravio stvari. Joc je bio kao grunf obučen, pa haos, mislim, pravili smo cirkus. Bili smo onako malo, što se kaže, party breakers, mislim, sve smo kontra radili, provokativni bili i bili zanimljivi onako. Tako da, Ali ima neko da kome se i nije svidio taj vaš, možda bilo malo previše provokativno? Bilo je. Jer to je bila posljednja, zahvaljujući nama, posljednja gitarijada koja se održavala u domu Jona. Posle toga su zabranili gitarijadu i izbacili je iz domu Jona. Zbog? Pa zbog nas, zbog našeg ponašanja, oni su bili, ono,
skandalizovani kako je moguće uopšte se ovako, na šta je ovo, šta je... To je bilo gadno vreme, malo. Mislim, gadno vreme, bilo drugačije vreme, kako bi rekli. I ništa, kažem, kad sam se vratio iz vojske, jedno, dve ili tri godine sam radio razne druge stvari, i onda 84. Meni padne genijalna misao na pamet da upišem produkciju i zovem FDU, pošto znamo Smilju koja je glavni sekretar bila, kaže, Smilju, šta meni treba za produkciju? Ono kaže, mislim, sve se poklopilo, to je tako bilo. Kaže, kakva produkcija? Kaže, Vlada Jeftović prima prvu klasu, da ja ti ugovoram, sastanak dođe sutra, to pop. Ja kao onako, kao nešto neće, u stvari kažem, uvijek, opa. I dođem stvarno, eto, nažalost, i pokojni profesor Vlada, 5 minuta smo razgovarali, on kaže, vi ćete biti sa mnogo mlađim od vas, ali morate raditi isto što i oni, reko, važno, kaže, više nema bežanja, reko, nema bežanja. I eto, tako se sklopila ta generacija, koju mnogi zovu kao super generacija, u stvari... A možda i najbolja generacija neki pa kao... dobro, to je u tom trenutku, ima sad klinaca odlično, ali tako se sklopilo. Ja sam bio stariji 11 godina od Mire Joković, koja je bila najmlađa na klasi, bila dete. Bijela, Manda, Pele, Darko Tomović, Žika Todorović, muškarci, a devojke su bile Mira, rekao sam, Vesna Trivelić, Branka Pujić, Vesna Stanojević, Duda Stojanović i Tanja Venčalovski. I rodili smo super. Pa nek gledalci procene koja su to imena. Ne, dobro je, dobro. Nažalost, to nismo više kompletni, ali šta ćete, to je tako. Kako je... To moram da vas pitam, prvi vaš utisak, kad ste došli tamo, kad ste pogledali, ko je na vas ostavio najveći utisak, da ste za nekoga pomislili šta će ova ili ova, pojma nema. Ja sam, ipak sam, ste stare, sam, imate više iskustva. Da, ja sam došao u Sekovu, znači to je, ako sam ja 84. ja sam imao, boga mi, 28 godina. I saknim tašno. I tad je išlo sa zelenog venca, je išla 67. do... tadašnje Hošiminove, sad je bulevar umetnosti, do FDU-a. Ušao sam i vidio sam klinca jednog onako riđeg u crnom ispred i vidim da je Žika Todorović, pošto sam pratio jer je on pobumljio pre toga u ovoj Ekaterini i sve rekao, ne znam, znam da je Borin sin i sve. Ali ja rekao, da li ono, kad vidim, izlazim u istoj stanici, dobro. Uđem unutra i prvi čas je bio tek glasa, gospođa, preteren s ovim pokojna, ali šta radim? I ona je žena pokojna, Ljilja Ehrenreich, mi smo se znali, ona, ja, vi ste, kako ste, ono, mi se izljubili smo, Bog zna kako, ovi klinci, vidim, sede klinci neke gledaju, posto su mi rekli da si misli da sam ja asistent. I ništa mi tu malo. I onda kad je Vlada na sledeći čas rekao da vas upoznam, moja vaš kolega, onda neko ću, sve. Sledećeg dana smo već bili, stvarno je bilo, mislim, to se sklopi, to teško možete da planirate i sve. Tako se desilo. I evo, dan danas smo svi prijatelji, dobri, i ikad sarađujemo, ikad ne sarađujemo, ali smo super, daista. Ko je bio negde, da kažemo, najduhovitiji u vašoj ekipi? Po ne znam, nismo... Pitanje je ko je bio najneduhovitiji, jer to je mnogo lakše da se nađe. Svi su bili na svoj način, ono, daista, onako, lepo. Lepo, dve godine smo radili Crnački, to je Vlada super organizovao bio, i onda odmah posle druge godine prve Pele otišao u Jugodrp. Ja sam, samo zahvaljujući profesoru Vladi, on mi pitao, posle druge godine, biste vi radili u pozorištu Boško Buha, i on kaže, radim Timothy John Byford. Uuu, kako Byford bio, neko hoću. I to je...
Moram priznam da sam ja imao, ali to vam je neophodno, ako hoćete, dijete, i određenu dozu sreće. Jer stvari su se tako ređale da na koje nisam, ja sam uticao u toliko što sam radio posao koji volim na taj način na koji radim. Pa se vratno ljudima sviđalo, pa se onda su se stvari otvarale. I onda se dogodio taj Dome Slatke, Dome Kize i Komina, gde sam postao poznat šire publici. Kažu da su i neki i drugi studenti, a i ovako dolazili da vas gledaju vaše probe, vaše... Jesu. Pa jesu bili klasa koja je za to vreme malo neobična. I to je bila Vladina prva klasa i on je... To je njegova zasluga, zaista. On je radio na tome da upravo ono što sam pre jedno 15 minuta pomenuo, da svako ima svoju boju. Naravno, koristići sve ono zalanske elemente koje glumac mora da ima, koristeći sve ono što škola nudi, ali je gledao da svako sačuva svoju boju, da nas on ne mesi, da nas on pravi, već da nas on u stvari samo na pravi način oslobodi, formira i tako je bilo. Bilo dosta tu zanimljivih stvari. A šta biste to kao vaš neki zaštitni znak? Da li je to da ste uvek na toj granici humora i da je to ono što se gledalcima najviše možda moguće, sviđa? Moguće. Jeste, ja inače imam tu potrebu da i privatno kad sam sa prijateljima. Inače, najuže neko moje privatno okruženje, nema mnogo kolega, ne zato što ih ja ne volim, već zato što mislim da sam dovoljno baveći se ovim poslom s njima u kontaktu, tako da je dobro da čovjek ima otklon, da čovjek ima nešto drugo, da ima neke druge. I ja sam uvek sa onima sa kojima u stvari najintimniji, ja sam, kako bih rekao, što kaže moja supruga, nemoj preteraš, ja sam i naj... Nije dobro izraz, najoštriji, ali tu gledam najviše da čačkam i onda se igramo. Pa prosto igra jeste motiv, mislim, svega. Se lepo igrate, naravno, da nikog ne povređujete i sve, ali ako je lepa igra, pa tako i na ivici malo onako, ona je baš prava stvar. Tako važno je mozak. Hvalite. Pa da, trening. Jeste, trening postaje. Ovo je posao. To je, kao i svaki drugi, i ako ga ne radite stalno, trening, stalno, i tako se stalno formi. A negde sam pročitao i da vas je često Bijela vodio celokupnu ekipu tamo kod njega u Barandu. Jesmo. Evo sad smo, kad smo slavili, da, to onda kad smo studirali sve i to se nastavilo dan-dana sad, kad je prva ili zadnja klapa, recimo kad smo završavali Senke, a počinio drugu sezonu Živosanih, isto je bila opasna žurka, bili smo tamo, a i ovako odnemo, sednemo, tamo je mirno, Prečanski, onako, i sedimo lepo, možemo da pričamo, da svemo i svačemo i da se čak i dogovaramo što takođe radimo, tako da je, ne znam, lepo. A vas bi, verovatno, vi ste najpozvaniji da pričate o tome. Da li je Bijela bolji kao glumac ili kao reditelj sada? Ili je jedno i drugo? Ja moram priznam da to ranije kod njega nisam, on je uvek imao te neke organizatorske sposobnosti, uvek imao neku ideju da se ide da se nešto, kako bih rekao, da se ne poštuje stroga forma, učmalo onako sve, nego da se probijaju neke stvari. To što je uradio za njih, pa od Roda na ovamo, ja iskreno kažem, ne zato što sam ja učestvovao u većini stvari, već zato što je to zaista tako. To je veoma kvalitetno, to je veoma dobro promišljeno i ono što je najvažnije, svaki naredni projekat je još bolji i osmišljeniji. Ono što jeste tajna njegove, što
to što je on počeo se bavi režijom, ne znači da je on zaboravio da je glumac. Upravo on radi iz glumačkog mozga, upravo gleda na stvari i to je ono što jeste negde, ja mislim, ključ njegovog uspeha. Upravo nam je on pričao na Fakultetu političkih nauka i taj moment gde ta serija koju on radio, Senke na Balkanu, može da stane rame uz rame sa nekim serijama koje je HBO radio, a recimo razlika u budžetu je preko 40-50 puta veća. To je samo još jedan dokaz nečeg drugog, da novac nije isključivo garant uspeha i kvaliteta. On naravno pomaže da vi tehnički i mnogo lakše i elegantnije možete da radite, da se više vremena posvetite baš samoj realizaciji, jer ovde su morali i da navlače sponzore, da prosto mnogo tehničkih problema koji su bili da rešavaju, a da opet iz fokusa ne izgubi, njemu je to bilo najvažnije, kvalitet onoga čime se bavi. I ono što je vrlo bitno, to je što on nikada nije pravio, kad je kvalitet u pitanju, kompromis. Isključivo je hteo da izgura ono zašto je on mislio da treba i kako treba. I još jedan kvalitet, volio je da čuje savet i da ga usvoji ako misli da je bolji nego što je on mislio. To je negde recept. A neki kažu da je veoma strog kao reditelj, a vi koji ga znate ceo život, malte ne. Ne, on je samo ono, pa nema tu, kako bih rekao, ako pod strogošću podrazumujemo da traži maksimalno da se uradi ono zbog čega ste tu, onda je on vrlo strog. A inače, znamo mi na snimanju, vrlo lepo se zabavimo i naravno radimo prvo ono zbog čega smo tu, jer ne sme se izgubiti iz vida da svaki dan snimanja košta užasno. Ne samo zbog ljudi koji su tu, već zbog opreme, zbog tehnike, zbog možda iznajmljenog prostora. I u situaciji kad ste knap ili čak ispod ovoga, onda gledate zaista da se što je bolje moguće uradi pre svega to, a posle mi sednemo pa se družimo. A na Senkama se okupila stvarno jedna lepa ekipa, tu su i Pele u novoj sezoni i Vesna Trivalić. Kako vam je bilo sa njima ponovo da... Ja sa Pelatom se prvo čujem svaki dan, mi smo radili poslednjih 5 godina, vrlo intenzivno, imali našu predstavu Savršeni kroj koju smo odigrali 209 puta, sad smo je zamrzli, vidjet ćemo da li ćemo je odbrzavati. Mi smo i kumovi, inače ja sam venčao njega i Olgu i krstio decu, tako da smo svakodnevno na ovome, to nije ništa novo što smo i na setu. Sa Vesnom, dobro, Vesna nije bila jedno vreme ovde, inače smo... Ovo je super, tako da nije to, kako bih rekao, nije nekakva prilika da smo, eto, posle dugo vremena imali prilike da se vidimo. Viđemo se mi ovako, ali lepo je bilo se razivati. Pa divno je kad imate ljude koje znate 40 godina, to ide lako. A baš te da vas pitam za Vesnu, recimo, kako je ona bila na studijama, da li je bila tako, pa da kažemo, luckasta, ne svakidašnja? Pa ajde, da ostanemo pri tom izrazu, jeste, bile. Nadam se da ćemo možda, na primjer, i nju imati priliku da ugostimo, pa ćemo... Pa ona bi trebalo sad da dođe ponovo, ona je pravila malo pauzu i iz porodičnih razloga. Dolazi ona kratko ovde pa igra predstave u Jugoslovenskom dramskom, ali bi trebalo se vrati sad ponovo u Žigosene, malo, pred krajem druge sezone, tako da ćemo možda, ajde, mislim, možemo da, ja ću vrlo rado da je prosledim poziv, pa eto, prilike. Bilo bi fantastično. A jedno pitanje, a to je i Žika, i Bijela, i vi ste osvedočeni partizanovci, a za Mandu se često poteže da li je partizanovac ili zvezdaš. Pa ja sad, evo, mislim, pričali smo malo pre, ja mislim, ne da mislim, mislim da je partizanovac bio... To što je ponekad noćio Zvezde, ne znam. To je zbog uloge. Profesionalno. A da li ste vas trojica možda išli zajedno na utakmice ili bilo nekih anegdota iz tog doba? Bijela i ja jesmo. Bijela je čak u jednom trenutku
to sebi kao nije mogao da oprosti, bio i u upravi nešto vrlo kratko, ali išli smo zajedno za kruci, jesmo. Kakvih je sve tu anegdota bila? Pa bilo svega. Bila se iznenadio kako ja dobro poznajem tim Partizana kad smo, bilo na trenutku akcija da se napravi umetnička loža na zapadu, pa da mi kao tu imamo, da sedimo tu kao tu prijatelji, ovo ono. I ja sam pogledao spisak pre predelske na terenu i kažu, zašto bre ovoga, neki klinici, on kaže, koji su ti? Rekao, čuje se ti upravi, bre, šta ti, bre, znaš. Ne, ja stvarno volim futbol i imao sam razne dogodovštine, još kao klinac i sve, bežao da roditelji ne znaju, sam dolazio na utakmice ovde i kad se smelo i kad se nije smelo, ali sam to što sam Partizanovac, prvo svi su u moje porodice zvezdaši, i otac i majka i brat, ja sam nekako iskontra to, Partizan, a onda ja pre svega volim sport i futbol, jer sam pratio kompletno Crvenu zvezdu u onom periodu kad je one dve godine pre Barija sve, ja sam na jugu, kad je magla sišla na utakmici sa Dinamom, prvo je preko, sa Milanom, prvo je preko nas prešla, pa onda dola na teren kad je prekinuto, pa su dola nastavljeno, nažalost, i Zvezda nije prošla, ali sledeće godine je prošla. Gledao sam, jer volim futbol. Znači, ono što je bilo uzbudljivo, što je zanimljivo, ja sam to pratio. Sad, retko. A kad smo već spomenuli futbol, da pređemo na jednu drugu temu, to je Montevideo. Vi i Žika u komentatorskom tandemu. Pa to je bjelena ideja. I to je super. Ja mislim da je to super. To smo se lepo igrali. Ne znam, meni, ja sam čak i opet kad sam klinac bio, kažem, bili bi se Šuni Raća, Marković, reporteri, prijatelji, futbala, ovo ono, sve. I ja sam tu negde sve to taložio, ali eto, zadesilo se da radim posao koji volim sa temom koju obožavam, tako da je bilo ono. A i odličan kolega, boga mi, delo je kao da ste se baš dobro zabavljali. Ne, pože, kako ne, pože, ja, ono, super. A da vas, naravno, pitan, to sam ostavio malo negde i za kraj u ovoj priči o kolegama, to je vaš odnos sa Mandom, koji je bio možda i negde i najbliži. Šta vam kažem, ja tog popodneva, to kad se desilo, ja sam bio ljut prvo jednom pola sata, jer smo mu svi pričali, znali smo da nije vodio računa mnogo o sebi. I, nažalost, je on dobrim delom doprineo da se to tako završi kako se završilo. Naravno, nije on to namerno radio, ali je mislio da je sve drugo važnije, da mora sad i ovo, pa imamo i tu ideju oko Buhe, da će on to iz škole uspe da zatvori. Evo, kako njega nema, to se ne mrda uopšte. Ali, bili smo, kako bih rekao, bili smo vrlo bliski, dobri, žao mi je ono što se vidi kao njegov rezultat, je to četvoro dece, i obe supruge koje su sasvim, kako bih rekao, sarađuju savršeno i sve, što je najbolji dokaz kakav je on bio i kako bih rekao, čime je zračio. Znači, nije postojao razlog u njega da se neko, dobro, to sad zvuči sve patetično i sve, znam, ali prosto velika šteta, a da je malo više poveo računa, mi bi danas radili razne lepe stvarčice. Kažu da je on slučajno završio na glumi. Šta to znači? Pa ne znam, ne. On je išao je nešto pre takođe. Mi smo većina, to je ono što danas fali, recimo. Većina nas sa klase smo bili u amaterizmu. To je bila odlična škola. Mi smo već imali neku vrstu, uslovno rečeno, možda neosvješćenog znanja, ali smo, ako ništa drugo, imali već tu razvijenu ljubav prema
takvom delovanju. I on je i on je u materizmu i što koji ja imao lepe rezultate, ali imao je on druge svoje ove i sklonosti i talente i sve. Ništa nije slučajno. Može da izgleda da je slučajno, ali ništa nije slučajno. Sve što se dogodi, trebalo je da se dogodi i to je tako. Kada pričamo malo o muzici, a rekao je to u ovoj emisiji baš Bane Krstić iz Garavog sokaka, da je nešto što bi svaki umetnik trebalo da učini, da napravi bar jednu pesmu za decu. A vi ste to uradili. Pa ne, mislim, porasli smo svi na dobro poznati pesmama koje se i danas vrte. Evo, ja sam uradio dva ove dečji albuma, ali to sad nije više toliko konkurentno i sve. Sad završavam treći, ozbiljno. Ove, i probaću da još živim. Stvarno imam potrebu da to i deci, a prvo deca imaju užasnu potrebu. To je užasno iskonstruisana teza da deca vole ovo, to više nije, ne, nije tačno, deca vole ono što im se ponudi. Ako im ponudiš pravu stvar, vrti, ja znam, pošto smo sa ovom albumom mi pravili naš neki kabare, ove, da li bi bilo fino, i oca i ja, i u jedno vreme Vesna Trivolić, pa onda bila Anita Mančić, pa onda Marija Veljković, pa ovaj, i u tim susretima s decom, to se vidi da oni uživaju u tome i da im je to neophodno. Ne samo te pesme koje ja pravim, nego uopšte muzika za njih. Muzika koja njima odgovara, muzika koja njima koja jeste prikladna njima. Sa svim modernim fazonima i zvuka i možda melodije i svega, ali teme, ta vrsta pristupa tog čistog, lepog, to je, mislim, neophodno za njihovo normalno odrastanje. Ovo našta ih, kako ih mi formiramo sa 7-8 godina, da gledaju sve i svašta i da slušaju sve i svašta, kasnije daje užasne rezultate. A ono, kako vas mi mlađi najčešće se sećamo, neka prva sećanja, to su Šilja, Veliki Štrumf. To je, ja to volim da radim, stvarno. Kako izgleda ta sinhronizacija? To me se malo i zna, kako deluje? Pa da, to je, to je zanimljivo. Nije to lako ni malo. Ali prosto kad posle nekoliko odrađenih stvari, to vam postane onako rutina. Znam da sam, da su mi se za Šilju ove tražili, pošto Disney traži autorizaciju, ne pušta da svako radi, onda uradite test voice, pa se šalje tamo, pa oni daju, ali može, on može. Ja znam da se on sve potpuno kupio sebi Šilju za nadalje. Ali je, zanimljivo je, može da bude naporno, ja sam radio kako se zove, jedan dokumentarni crtani koji je radio Spielberg sa onim divovima, gde su oni u cilju zaštite, vam puste zamagljene delove skroz, da ne bi bilo kao ove piraterije sve, i onda na osnovu toga samo treba se hvata engleski jezik, naš jezik, pa onda prilagođava sve melodije, ali zanimljivo je. Znam da bude vrlo naporno, ali je vrlo zanimljivo. Pa da li vam se čini da mi možda u nekim mnogim stvarima zapravo zaostajemo tu negde za zapadom, ali u sinhronizaciji, ja sam ubeđen da smo mnogo bolji. Super, jest. To je tačno. To je tačno, jest. Kad se pogledaju svi crtači, pa i Sunđer Bob i ovi sad moderniji pingvini s Madagaskara... Ne, 100%, mi imamo, pa mi smo inače talentovan narod. Ima, fali samo malo sistema pravog i ja mislim da bi to bilo sve u redu. I da se manemo, mi mnogo više energije gubimo na izmišljanje ovoj gluposti, kako da zaobiđemo sistem, a u stvari bi se mnogo manje energije mogli lepo, elegantno da radimo stvari, jer jesmo talentovan narod. A kako se došlo na tu ideju za Šilju? Kako to izgledalo? Ko je vama to ponudio? Ja sad moram kažem, to je bilo davno, mnogo mi davno. U kom je to studiju prvo, da sam radio na 6-7 mesta Šilju. I da, to je Vlada Aleksić, reditelj, on je radio, da, Vlada Aleksić, tačno. I rekao je, ajde, pošto se znamo dugo,
ja došao, radio voice test, prošlo. Je to je, kako se zvala, Mikijev radionice ili tako nešto, je bio serijal ono dugočko, sa onih stvarima i onda tako je prošlo, pa je bio dugometražni, pa radio se Šilju 25-6, i sad ovo kad ima ovo pred novu godinu, ove revi na ledu, što su u areni, pa onda se radi takođe dubbing i za to, evo sad sam isto imao, to je haos. Kako klinci reaguju kad vas čuju u živo ovako? Da se oduševe, kažu. Da, super. Ma da, to. A jedno pitanje sad vezano za pozorište, a to je koja je razlika između predstava za decu i predstava za odrasle, i u pristupu, i u načinu glume, i u pripremi? Pa, u principu ne bi trebalo da bude, zato što ja mislim da za klinci treba vrlo ozbiljno igrati. Užasno greše oni koji misle, a to je za djeca, to ćemo klinci odmah. Čim čujete da počnu pričati, znači nemate njihovu pažnju, znači niste se potrudili, morate dobro da ih uhvatite, da bi posle sa njima mogli da radite komunikaciju koju vi hoćete, a klinci su spremni na najbolju moguću komunikaciju. I to je, s te strane, drugo, oni su mnogo iskrenija publika od odraslih. Klinac, kad mu se nešto ne sviđa, ako se uplaši, ako bilo šta, on jasno da do znanja, ako ste mu dosadni, doviđenja, nešto, oni rade svoje stvari, stariji znaju i da se foliraju. Naravno, to nauče, pa onda uče kasnije svoju decu i tako kvare odrastanje pravih ljudi. Šalim se, naravno, ali zaista postoji taj neki, kao, fazon da stariji, ako ne kapiraju nešto, ono će reći, aha, dobro, ili će, ne znam, dati neku vrstu komentara, kao razumeo sam, a nije razumeo, ali u svakom slučaju neće da otkrije ono što zaista misli, jer ko zna kako će drugi onda posle gledaju na to i ne, ja dobro, sve razumem i... A sada glavno pitanje je ta neka razlika između pozorišta i filma. I šta vi više volite? Pa u principu pozorište. Mislim, volim da radim ovo, naravno, zavisi od toga, ali pozorište daje tu mogućnost živog kontakta sa publikom i onda možete čak malo i da modelirate kako osetite publiku. Odmah se u prvi 10 minuta se vidi, uslovno rečeno, mi to znamo, mi skeniramo publiku da vidimo kakav je sastav. Kako ozbiljno to može vrlo lako da se odradi. I onda se malo i način, ne da bi se dodvorili, nego prosto da bi oni to lakše primili i sve živo. A ovo da radim naravno film, televiziju, međutim tu kad uradite, posle samo žmurite, jer kako god da ste uradili, to je gotovo. Da. A ovde može se, izvinjam se, ovde može da se menja, da se dorađuje, da se glansa, tako da život predstave, ako je duži život predstave, to zaista znam da bude onako vrlo zanimljivo. A gde vas možemo gledati u pozorištu? Šta je trenutno na repertoaru? Pa ja sam, inače, poslednjih 7 godina član gore na Krstu Beogradsko-dramskog, sada trenutno igram Let iznad kukavičijeg gnezda, kada su cvetale tikve. Moj deda je out i trebalo bi sad uskoro da počnem radim novu predstavu koja se zove Čitač po filmu. To me baš raduje pošto je dobar tekst. A u Zvezdar igram Hipnozine ljubavi Duška Kovačevića. I to je, uživam u tome zaista. A da najavimo jednu stvar, a to je, spomenuli ste i mog i vašeg prijatelja Zorana Nikolića i Veče beogradskih priča. Šta jedan Smederevac nama može da ispriča zanimljivo i interesantno u Beogradu? Pa mislim, kao neko ko je došao u Beograd, može da uporedi stvari između Smedereva i Beograda i da, mada sam ja sad većinski Beograđan, mislim, mnogo sam duže. Veći deo života ste ovdje. Pa jeste, proveo ovde, tako da eto. A kada će biti to Veče i gde? Veče je zakazano za 18. 18. januar u 20. Da.
Kombank dvorana, to je ovaj Kombank dvorana, jesu. Vidjet ćemo vas, vidjet ćemo Zorana, vidjet ćemo grupu Legende i još neke zanimljive goste. Da, da, bit će Ljubo, moj brat, bit će, ovaj, koliko ja znam, ma, sa Zokijem, kogod da je, uvek je zanimljivo, jer je Zoki pre svega zanimljiv čovjek, čovjek koji voli to što radi i to je, eto, to je još jedan dokaz da čovjek mora da bude posvećen, a plus je i vrlo duhovit. A što se tiče ovog drugog sad dela, ne pozorišta, nego filma, odnosno u ovom slučaju serije, Senke nad Balkanom, kako ste zadovoljni, kako je prošla ova druga serija? Ja mislim da je ona bolja nego prva, iako je prva bila odlična. A ovaj, sad, mislim, Bjela je rekao da mu treba da se odmori malo, jer je zaista bio veliki posao. Ali ja mislim da će biti i tog najavljenog trećeg dela koji će se baviti periodom od posle ubistva kralja Aleksandra do 6. aprila 1941. I tu ćemo konačno da se vera članimo i da vidimo šta je. Pa ja mislim da je serija u mnogome pomogla da ljudi shvate u čemu, odnosno kako je bilo i ja mislim da je većina, upravo zato što nije znala neke detalje, vrlo iznenađena nekim pojavama koje su bile sasvim prisutne ovdje. Pa dobro. A vaša uloga, Žandar Živojin, on je neki tipičan prototip srpskog milicajca sa svim svojim vrlinama ima. Jeste, pa jeste, jeste, jeste. Pa bio je to, pa dobro, to jeste bila ideja da ja budem tu negde kopča, da budem taj čovjek koji će, koji jeste pošten, ali prosto, kad služba zahteva, može da uradi i ovo i ovo. A, mislim, meni je drago zaista što sam mogu da budem deo te ekipe i što najvažnije, preživao sam za ovu treću sezonu, mnogi nisu, tako da... Aha, da, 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 znači vidjet ćemo vas i u trećoj sezoni. Što kažu, Bože zdravlje, vidjet ćemo. A sad se Žigo se ne rade ova druga sezona, ovaj, to radimo drugi deo druge sezone. Koliko čujem, i toga će biti moguće treća sezona, tako da... Gledat ćemo vas. Pa dobro to, da. I na daskama koje život značaja i na malim ekranima. Samo što kažu, Bože zdravlje. Hvala vam puno na ovom divnom gostovanju i razgovoru. Hvala vama, ja se nadam da se nisam mnogo raspilavio, ali u redu. Siguran sam da će gledalci biti oduševljeni. Hvala lepo. Poštovani gledalci, pratili ste emisiju Intervju u produkciji Balkan Info. Pratite nas i nadalje. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.